Kanal Eksplozija vam prikazuje. Mina i Mensur bili intimni pred Lepim Mićom. Mina Vrbaški i Mensur Ajdarpašić su tokom večeri rešili da se prepuste strastima i uživaju u svojoj romansi. Naime, reality par je najpre počeo da razmenjuje nežnosti u dnevnoj sobi, a potom su tražili nešto udobnije. Zaljubljeni golubčići su otišli u pub i legli na dvoset, tako da je Mina bila okrenuta leđima Mensuru. On nije mogao da se obuzda kraj svoje devojke, te su odmah započeli vrelu akciju. No to sve ne bi bilo čudno da Lepi Mića nije spavao kraj njih. Lepi Mića, obuzet snovima, nije primetio koliko se pokrivač tresao. Lajkujte nam video i zapratite Eksploziju ako želite da budete u toku.